Dobro večer. U Fokusu večeras priča o gradu. Naš i vaš gost, gradonačelnik Niša Darko Bolatović. Neću davati preveliki uvod zato što ima puno tema o kojima ćemo pričati večeras. Kasnije ćete dobiti priliku i vi da postavite pitanje direktno telefonom. Naravno i naša Facebook stranica je otvorena od sinoć za vaše pitanja. Postavit ćemo gradonačelniku ono pitanje koje ste vi nama postavili putem naše Facebook stranice. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Puno tema ima koje verovatno interesuju Nišlije. Ja mogu da krenem samo od dnevnih događaja. Prvo smo danas imali sednicu gradskog veća. Drugo, pričalo se puno o situaciji na stadionu Čajer. Delom je to bila jedna od tema na sednici gradskog veća. Drugi deo je priča o tim lažnim snimcima koji su se pojavili u izgledu slačionica. Ali se igrači Partizana žale da je teren pod vodom. Tako da imali smo i ovo loše vreme prethodnih dana, sneg i led. Sada je puno vode na ulicama. Kako će se to odraziti na stanje ulice u gradu? Bili ste pre dva dana u ministarstvu, nastavit će ministarstvo da ulažu u aerodrom. Puno stvari o kojima možemo da pričamo večeras. Da krenemo od početka od ove sednice gradskog veća danas. Kako kažete? Pa, jedna u nizu sednica koje su neophodne za pripremu skupštine koja će se desiti u utorak, 6. marta, na dnevnom redu javna preduzeća, izvešta i analize, sve ono što je trebalo uputiti i što će biti upućeno resornom ministarstvu. Jedna od tema je bila i izmene PDR-a vezano za stanogradnju na opštini Crveni krst, koja je neophodna. Jedna od tema je bila i ovo što ste pomenuli vezano za stadion. Odlučili smo da konačno krenemo u rešavanje tog problema koji je ostao, rekao bih, više od 6 godina, 7 godina od kad je sve to pokrenuto. I to je jedan primer, iako u ovim vremenima što god kažete nema toliki značaj kao i istina. Tako da projekat je započet megalomanski, a da niste obezbedili sredstva da to završite. I onda taj projekat godinama propada, nastaje još veća šteta i sada treba obezbediti novac da se to završi, a vi imate jako tešku finansijsku situaciju i milijarde dugova neplaćenih javno-komunalnim preduzećima, stotine miliona za vodu, za struju koja nije plaćana. Koliko nam treba za rekonstrukciju? Da se završi ta rekonstrukcija konačno stadiona Čajer? Pa rekonstrukcija stadiona, otprilike, ona ne bi bila ispod 10 miliona evra. Iako ni projektna dokumentacija još nije napravljena za zapadnu tribinu, građevinska dozvola takođe nije. Da li bi to bilo sve ulaganje grada Niša ili biste imali pomoć ministarstva? Pa sad u ovom trenutku ne mogu da vam odgovorim sigurno. Mi imamo veliku pomoć države na svakom polju u tom smislu i sigurno je da bi tu država pomogla. Vidjet ćemo u kojoj meri, ali je neophodno da mi, pre nego što izađemo sa jednim takvim predlogom, obezbedimo dokumentaciju koja je neophodna da bi se moglo ući u takav projekat. Koliko treba vremena vama da obezbedite dokumentaciju? Vašim saradnicima, ljudima? Pa znate o čemu se radi? Radi se o tome da ugovor koji je bio sklopljen za završetak stadiona je istekao. Aneksa nema. Time nemate ni pravni okvir da uđete u posao sada da to završite. Ima li nekih penala za to isticanje ugovora? Suština je što postoje međusobna neslaganja iz ranijeg perioda ko je šta trebao da uradi. U tumačenju ugovora? Da, svakako, odnosno obaveza. Ja kao gradonačelnik i mi nismo učestvovali u tome. Mi smo doneli odluku da i danas upravo smo o tome govorili da ćemo formirati radnu grupu koja će napraviti presek stanja. Ukoliko neka od strana smatra da je oštećena u tom prethodnom postupku, taj predmet će ići na sud, utvrđivaće se, a mi ćemo moći da idemo dalje. Tako da je otprilike to zaključak neki koji smo danas na kolegijumu, da kažem, doneli. Već koliko u ponedeljak biće formirana radna grupa. Nije lako da
toliko projekata je započeto bez, da kažem, pokrića, bez obezbeđivanja sredstava za razne kampanje koje su godinama i u ranijem periodu postojale. A sada u situaciji kada morate da stabilizujete javne finansije, vi nemate dovoljno novca za takve stvari. Vratit ćemo se priče o budžetu i stabilizaciji budžeta, ali samo dok još pričamo o sednici gradskog veća, da ne odemo i da ne ostanemo dužni ostale teme. Zvaničeni su izveštaji o realizaciji planova javnih preduzeća za prošlu godinu. Sva su poslovala pozitivno, osim Gorice, koja ima gubitak od skoro 51,5 milion dinara. Kada ćete i da li uopšte postoji bilo kakvo trajno rešenje za problem Gorice? Malo čas smo čuli u pripremi emisije, znači 40.000 košta prosečna sahrana, pokop. Dnevno ih ima od 5 do 7. Neka bude da ne rade svih 30 dana, 22 radna dana, to je oko 6,6 miliona zarade samo od sahrana na mesečnom nivou. Šta vi kažete? Njima je 9 miliona potrebno samo... 10 miliona im je potrebno samo da samo bi za isplatili zarade. Ali... A gde je rešenje za Goricu? 51,5 milion. Dozvolite. Mi spremamo odgovor vezano za Goricu i svi problemi koji su u Gorici. Sada kad slušam, kad vi to tako iznosite, onda jedan opšti zaključak bi mogao biti sumoran. A u istom trenutku bih mogao da kažem da kada sam sa svojim saradnicima došao pre godinu i po dana, da su tamo stotine miliona bile mnogo više gubici nego što su danas. I da smo mi uspeli da napravimo taj pomak u finansijskom smislu, da smo uradili jednu racionalizaciju i smanjenje broja zaposlenih u Gorici, da ćemo uraditi još jednu racionalizaciju u tom smislu, jer nije... Grad je uzeo dva puta kredita, ako se ne vjerujem. Ili više puta? Za? Za Goricu. Ne. Ne? Ne. Nismo. Plaćali smo dugove za plate. Kada smo došli, susreli smo se sa štrajkom, susreli smo se sa neisplaćenim zaradama, mislim da je bilo negde oko 5 plata, susreli smo se sa neisplaćenim toplim obrokom, sa neisplaćenim prevozom, sa neisplaćenim jubilarnim nagradama, sa velikim brojem zaposlenih. Susreli smo se sa velikim tužbama i stotinama miliona koje su otišle samo za sudske troškove i za kamate. Tako da mi smo uspeli na današnji dan da se nijednom radniku Gorice ne duguje ni jedna plata. Ovo radimo kao grad, iako to nije naša obaveza. Čija je obaveza? To je obaveza preduzeća i menadžmenta. Ali mi gledamo širi... Ko postavlja menadžment? Skupština grada postavlja menadžment, a ne gradonačelnik. Ali je ovo opšti interes... Samo da podsjetim. Ne ljutim se. Nego čisto samo da pojasnimo gledalcima, dakle, šta je, čije je zaduženje. Da, nemojte... I postoje koalicioni sporazumi i koje stranci šta pripadne. Mnogo toga postoji, a u rešavanju problema sve se veže za gradonačelnika. I sva odgovornost za sve ono što se tamo dešava. Ali ja, evo, upravo sam hteo da kažem da smo mi na današnji dan uspeli da se ni jednom radniku Gorice ne kasni ni jedna plata. Da se ne kasni ni jedan topli obrok, da se ne kasni prevoz i da su sve jubilarne nagrade njihove isplaćene sa 2017. godinom. Da li je to nekada bilo? Nije. Šta je onda u ovom trenutku problem u Gorici? Još imamo problema u Gorici u smislu njihove rashodovne strane i prihodovne strane. Mi smo ih sve ovo vreme pratili i podržavali. Međutim, u nekom trenutku to više neće moći. To više neće moći. To je oblast koja je značajna, gde mora da postoji red, gde mora da postoji disciplina, gde jednostavno zbog tog čina koji se tamo odvija i tih aktivnosti, jednostavno tamo mora da se uvede red. I mi ćemo učiniti sve da kao gradsko veće vrlo brzo izađemo sa predlogom. Ne želim da govorim o čemu se radi, o danima ili o nekom roku, ali to znači da ćemo mi izaći sa predlogom rešenja ovog problema i ja mislim da ćemo mi uspeti da
konsolidujemo ovu situaciju. I pored svih problema tamo koji su bili, rekao bih, nedeljama... Da li vi imate taj izveštaj radne grupe do koje ni mediji ne mogu da dođu na način na koji bismo hteli? Da li ste vi kao gradonačelnik, ako se ne varam, u septembru mesecu, ja sam prvi put čula za izveštaj radne grupe upravo kada ste nam vi bili gost. Sećate se, zvao jedan od članova sindikata, ne mogu da se setim imena, mislim da je možda čak i gospodin Rašović, i rekao je da postoji izveštaj radne grupe koji su sastavili radnici, sindikalisti i ko već beše. Reći ću. Da li ste vi dobili taj izveštaj? Postoji izveštaj radne grupe. I koliko izveštaja postoji u stvari? Reći ću vam. Kod nas postoji izveštaj radne grupe i postoji dopuna izveštaja. Izveštaj koji je u medijima je treća stvar ili treći izveštaj koji nije došao u posjet gradonačelnika i gradskog veća. Oni su rekli da su to dostavili. Ja sam im odgovorio da postoji neki problem. I zamolio sam... Ko je radio izveštaj i dopunu, a ko je radio treći izveštaj? Isto telo je radilo izveštaj i radna grupa. Dobro. Ja sam ih zamolio u nekoliko sastanaka da mi sutradan donesu taj izveštaj koji, eto, na volšeban način tu ne postoji. Jednostavno ga nije bilo. Ja sam rekao, dobro, nije problem, dostavite mi sutra kopiju, donesite mi kopiju da se upoznam sa tim stvarima o kojima pričate. A to su stvari koje su nedeljama unazad izlazile u javnost. Međutim, tu se iznose velike optužbe na račun rukovodstva. Jeste, jeste. Ali da budemo odmah načisto. Za mene postoji odgovornost samo na strani rukovodstva, ne na strani radnika. Da budemo načisto da ja na taj način gledam situaciju. Jeste li vi videli te izveštaje? Znači, ne. Niti mi je takav izveštaj dostavljen. Ono što sam kao gradonačelnik smatrao svojom obavezom i dužnošću jeste da sve informacije koje sam čuo u medijima sam sakupio, sve te izjave i te priče sam sakupio i dostavio nadležnim državnim organima na dalje postupanje. I na tome se završava uloga gradonačelnika i gradskog veća. Zato što mi nismo istražni organ koji će utvrđivati takve stvari. Niti je to propisano, niti je to moguće, niti imamo znanja o tome šta već, nego će to raditi nadležni državni organi koji se bave time. Tako da smo time mi uradili sve što je do nas. A znate šta produbljuje sumnju? Da. Direktor Gorice nikako neće pred naše medije. Ja sam ga gledala par puta, daje izjave za nacionalne medije. To je inače problem sa sekretarima sekretarijata, nekadašnjim načelnicima. Mediji imaju problem, to sam spitala i prošli put, mediji imaju problem da dobiju izjave nekih zvaničnika, direktori javnih preduzeća, ima ih par na prste jedne ruke koje možemo da izbrojimo, koji su uvek spremni da daju informaciju. Kakva god bila, pozitivna ili negativna, javnost uvek može da dobije informaciju. Većina, ogromna većina i sekretara sekretarijata, kažem bivših načelnika i direktora javnih preduzeća izbegava da daje odgovore medijima kad god postoji neki problem. Uvažena Marinko, vi znate da sam ja... Vi znate da sam ja zamolio. Ja ne mogu narediti, ja nemam ta ovlašćenja. Ja sam zamolio da u tom smislu postoji saradnja puna, da u svakom trenutku pružaju sve odgovore koji su neophodni i koji se od njih traže. Ja sam u svakoj prilici dostupan i kad me god ljudi pozovu i uključenja gledalaca i prijemi građana i na svako pitanje koje mi se postavi od strane građana i od strane vas, ja odgovaram, ali očigledno da kod nekih postoje probleme. Ali još jednom da kažem, još su dužni ljudi koje građani plaćaju zajedno sa vama, kao što vi sednete ovde pa odgovarate bez straha na svaki poziv. Naravno. Da li su oni dužni da polažu račun ili kako god, da izveštaj, ne račun, možda je pregruba reč, izveštaj građanima koji ih plaćaju. Oni su dužni da odgovaraju jednostavno na svako pitanje. Kad vas građanin zaustavi na ulici, vi morate da ga ispoštujete. Jednostavno, iako vam se žuri kad vas zaustavi, vi morate. Ako se bavite tim poslom, izvolite, onda pa radite to na odgovoran način. Ali jednostavno... Nema mehanizma. Jednostavno, to je tako godinama, rekao bih, unazad. Tako da, još jednom apel da se to mora menjati kod ljudi. Ima odgovornih
da ne zaboravimo kad pričamo o problema, da govorim i o nekim dobrim ljudima i o nekim dobrim preduzećima i o dobrom radu, znači toga puno postoji, ali očigledno da ima i problema, ali problemi su tu da bi ih rešavali, da bi pričali o njima. Jeste li zadovoljni kako su javna preduzeća reagovalo ovih nekoliko dana? Imali smo Toplanu, imali smo Medijanu. Pre neko veče su nam bili gosti u sredu. Reći ću vam. Zimski štab nam je bio u gostima. Mislim da malo pažnje mi inače kao društvo poklanjamo pozitivnim stvarima. Radu, vrednovanju rezultata, rada dobrim ljudima. Nekako uvek smo svi više usmereni i više pažnje poklanjamo. Ne znam zašto je to tako. Lošoj nekoj atmosferi, lošim rezultatima, problemima. Ja mislim da mnogi problemi se mogu rešavati tako što ćete stimulisati dobre direktore, dobre rezultate, dobre ljude, dobre radnike. Ja mislim, i onda će mnogi ljudi stremiti ka tom putu, da budu dobri jer to neko poštuje. Kad mi živimo u situaciji kad niko ne poštuje dobrog čoveka, dobrog radnika, kad u emisijama ne dolaze takvi nego se priča samo o problemima, zašto bi se onda neko trudio da bude dobar? Znate, zato... Mi smo uvek tu da pružimo šansu svi, samo što neće svi da iskoriste. Ja poštujem to i ja poštujem vaš rad, ali kažem, možda svi trebamo malo više da pružimo doprinosa da pohvalimo dobre stvari. Jel biste pohvalili sad ili biste pokudili rad službi u ovim zimskim danima? Ja bih pohvalio rad službi, rad Medijane. Zaista, mislim da retko koji grad je bio u tom procentu, rekao bih, očišćen, putevi prvog, drugog prioriteta. Naravno, koliko je to moguće, dosta je bilo snega, iz nekoliko navrata je bilo po 5, 6, 10 cm taman. Očiste, mogao bih i da vam pokažem slike kako to izgleda kada direktor Medijane i vi ste na vezi sa njim. Uključivo se ujutru kod naše kolege Žiki direktno. Kada on redovno šalje slike i Žiki i drugim novinarima i gradonačelniku. On je jedan od direktora sa kojima imamo dobru saradnju. Evo vidite kako to izgleda. On to redovno pokazuje i napiše koja je to ulica, koliko je to sati. U večernjim satima vidite svaka pojedinačno Njegoševa ulica u 21.00 da bi građani to videli kako izgleda. To je znači potpuni presek situacije 24 sata na terenu. To su pozitivni primeri i ukoliko mi budemo to u većoj meri vrednovali, to znači da ćemo stimulisati rukovodstvo, ne samo direktora, tamo puno vrednih ljudi, od šofera, čistača, posipača, svih onih koji se bave time kad budemo pričali i kad budemo rad nagrađivali. Kao što je i Toplana. Dosta dobro, iako sam svestan kad kažem dobro, da mnogo bolje rade i funkcionišu nego što je to bilo u ranijem periodu. Mi smo jedina Toplana u Srbiji koja je smanjila cene grejanja. Mi smo jedina Toplana u Srbiji koja je zaštitila najugroženije. Mi smo jedina Toplana u Srbiji koja je obezbedila da prosečna potrošnja u gradu plus 20% je maksimum koji naš građanin može da plati. Nije super, nije fantastično. Znamo mnoge zgrade, mnoge lokacije gde zbog nekih tehničkih problema i nasleđenih, da kažem, problema iz ranijih perioda, nemamo rešenja koja će da obezbede adekvatno grejanje, gde ljudi s razlogom su nezadovoljni. Nama su reper pozivi gledalaca i poslednje dve godine, ruku na srce, moramo da budemo iskreni, broj poziva i kritika na račun Toplane se smanji. Pa znate koliko smo radili prošle godine? Nama je to reper. Mi smo prošlo leto, jednom nedeljno, najmanje po 7 sati radili na iznalaženju svih ovih rešenja. Svakog, mislim, utorka kod mene u kabinetu, celo rukovodstvo, uprava, energetika, građani, svi oni koji su hteli, građani. Mi smo pozivali i građane, jer su oni značajni. Mi smo zbog njih tu. Mi moramo da poštujemo šta ljudi kažu, šta misle, njihove primedbe. Imate puno građana koji jako dobro prate šta se radi i koji
mogu da daju savete u tom smislu. I mnogo se to popravilo. Nije to još zadovoljavajuće na onom nivou da možemo da kažemo da je to onako kako treba. Ali smo napravili pomak. Ali to je čim značajno. Su se kritike smanjile, onda je to pokazatelj i vama, a i nama, da su problemi rešeni. Idemo samo kratko na reklame. Pročitat ćemo i pisma gledalaca, vidjet ćemo i prilog. Bili ste u Beogradu pre dva dana. Ministarka kaže, nastavit ćemo da ulažemo u niški aerodrom Konstantin Veliki, ali pre svega toga EPP i nakon reklama. Niš u fokusu, ponovo smo u studiju. Rekoh malo čas da ćemo vidjeti prilog od pre dva dana, kada je naš i vaš večerašnji gost bio u Beogradu, a ministarka kaže, za srpsko vazduhoplovstvo važan je nastavak ulaganja u aerodrom Konstantin Veliki. Vi ste bili tamo, vidjet ćemo prilog. Kakvi su vaši utisci nakon sastanka? Pozitivni, kao i, rekao bih, sve vreme. Mi zaista kao grad imamo veliku podršku države, ministarstva, svih ministarstava, predsednika Republike, velike investicije su u gradu, veliki novac se ulaže, pomaže se grad da stane na svoje noge, da stabilizuje svoje javne financije, kako bi mogli i mi sutra sa mnogo značajnijim sredstvima da krenemo u razvoj i rešavanje problema koji muče naše građane. Tako da ono što je značajno za aerodrom, čućete i od ministarke, potpredsednice vlade, znači maksimalna podrška razvoju aerodroma. Na kraju krajeva, onoliko koliko imamo novca, možemo da uložimo u razvoj aerodroma, svih onih kapaciteta koji su neophodni, sadržaja, proširenje terminalne zgrade, svega što je značajno za jedan zadovoljavajući nivo usluga koji se tamo ima pružiti. Hoće li tu biti ulaganja podjednaka grada i ministarstva? Hoće u budućnosti. Mi pravimo planove u tom smislu. Mislim da je i završena javna nabavka za projekat nove terminalne zgrade, to je recimo bilo neophodno, onda će se ići u pripremu dokumentacije, obezbeđivanje građevinske dozvole, obezbeđivanje finansijskog plana, odnosno podrške s finansijskim sredstvima, pa onda da se stavi u plan same izgradnje, tako da su to jedni procesi. A kako su to rokovi onda? Meni to deluje poprilično daleko, a u praksi je to? Pa mislim da već možemo da pričamo da ćemo 2019. krenuti u jednu takvu aktivnost, što je, složit ćete se, kratak vremenski period, a u istom trenutku radimo na rešavanju nekih tehničkih stvari koje su neophodne, a vezane su za mogućnost sletanja u svim vremenskim, rekao bih, neprilikama ili uslovima smanjene vidljivosti, tako da se i u ovom trenutku na aerodromu u tom smislu ugrađuju ta neophodna tehnička sredstva koja su neophodna. To je onaj ILS sistem, ako se ne varam, spomenuli smo ga nekoliko puta. A sve to košta, tako da idemo da obezbedimo ono što je pre svega bitno za bezbednost. Pa ćemo onda za izgled i za druge stvari. Koliko imamo novca, toliko, ali ako dozvolite samo da pročitam, zato što nećete verovati, ali prati nas i direktor Gorice. Napisao je, pre nekoliko dana sam dao opširan intervju za Zonu. U sredu 28. februara, novinarka se zove Olja. Tako da izgleda da je i direktoru stalo da malo se stvari, da se pojasni situacija, tako da želim da apelujem i na njega i na sve ljude da u tom smislu budu još odgovorni zbog građana, zbog ljudi. Pitanje se odnosilo pre svega na današnju sednicu Skupštine grada, gradskog veća. Zato što su novinari pokušali da dođu do... Moguće da je. A i na kraju krajeva prava je retkost da se dođe do direktora, ne samo njega. Ja sam rekla, nabrojala sam, ima pet direktora sa kojima svi mediji sarađuju. Ne pričam samo u ime svoje kuće. Ali dobro, to je na savesti. Ja ću da vam obećam da mi date kosu i ja ću da uputim apel i da ih pozovem da u tom smislu budu odgovorni pre svega, jer to je njihova dužnost. Gde smo stali? Gledamo prilog. Prilog. Bili ste kod ministarki, gledamo prilog kako će proteći ulaganje u aerodrom Konstantin Veliki. Danas smo imali jedan važan sastanak sa svim učesnicima
u vazdušnom saobraćaju, dakle od grada Niša, odnosno aerodroma Niša, aerodroma Nikola Tesla, direktorata, Agencije za kontrolu letanja Air Srbije i razgovarali smo o budućnosti aerodroma Niš. I mislim da je važno da ćemo nastaviti ulaganja, da ćemo raditi zajednički još više kako bi upravo aerodrom Konstantin Veliki bio alternativa, odnosno alternativni aerodrom Nikoli Tesli, ne samo za postojeće rute koje danas funkcionišu na ovom aerodromu, nego pre svega i za Air Srbiju i za možda neke nove rute u budućnosti. Dogovoreno da Niš punim kapacitetom bude alternativni aerodrom aerodromu Nikola Tesla 24 sata i mi kao grad ćemo preduzeti sve što je u našoj moći i već smo preduzeli da sve te uslove i ispunimo. Naravno, puna koordinacija u budućnosti u svrhu uopšte i Beogradskog aerodroma i naravno Niškog, a sve u interesu pre svega naših građana, celog Juga Srbije i grada Niša. Koliko je za Niš značajno to što će biti alternativa Tesla? Imamo nekoga na vezi, ali dajte samo da odgovori gradonačelnik na moje pitanje. Pa jako je značajno da avioni ne koriste usluge aerodroma u okruženju, u Rumuniji, u Bugarskoj, u Crnoj Gori, u Bosni, u Mađarskoj. Pre svega to je nacionalni ponos da ako već ne može da se sleti u nekom trenutku na aerodromu Beogradskom, da može se sletiti ukoliko to uslovi dozvoljavaju na naš aerodrom, znači aerodromi u našoj zemlji, u našoj Srbiji. Tako da počevo od toga, a onda i sve one druge prinadležnosti koje proizilaze iz tog aviosaobraćaja vezani za sletenje takođe su značajni i usluge u tom smislu. Da vidimo ko je sa nama, dobroveče. Dobro veče, ovde Cvetković Milovan iz Trupale. Slušamo, Milan. Ja bih gospodina Darka zamolio, on je već dolazio u selo Trupale kad je bilo glasanje i obećao mi za ulicu da, mi, ulicu da treba znači 200 metara šljaku ili kamen ili bilo što i 4 stuba da se postave rasveta. A onda nemo toga ništa. Drugo bi zamolio, pošto mi suprugu ujela zmija, supruga mi je totalno nepokrenut. Zvao sam kod gospođe Sotirovski, pa kod gospodina Žike. Par puta sam dolazio šta kod vas, imam građevinsku dozvolu. Šta vam treba za suprugu? Treba mi, ako može, gospodin Darko, što mi je obećao za ulicu da mi nasipe. Dobro, da bi za suprugu, to mi je jasno. Kakve veze ima supruga? Kažite što treba za suprugu. Pa ima da bi mogo hitna pomoć da dođe do supruge, da je preuzme. Aha, dobro, dodale. Jasno. Da bi kola mogla da dođu do vas. Hvala vam puno. Evo, da ne bude da sad odgovaram, zamolit ćemo gledalca da ostavi broj telefona, pa ću ja pozvati i dogovoriti da se vidimo. Na koji način ćemo to rešiti? Evo imamo i broj telefona. O, super, onda vi ćete meni dati broj telefona. Ja obećavam da kad se završi emisija da ću pozvati i obaviti razgovor i pozvati da dođe kod nas i da vidimo na koji način možemo pomoći. Ako ste ne varam, Financial Times, jeste. Niš, grad, evropski grad budućnosti 2018. 2019. Neko je na vezi, vratit ćemo svoje priče. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Pozdrav vam i gradonačelniku. Hvala, slušamo pitanje. Ovdje je jedan ratni veteran, rezervista. Dobro. Hteo sam nešto da predložim gradonačelniku, to će biti u pripremi u našem udruženju boraca. Dobro. Recimo, na ugled ovim karticama, senior karticama što dobiju penzioneri. Kako bi bilo da mi kao veterani dobijemo neke veteran kartice? Da imamo popust na gradski prevoz ili popust na neku kupovinu ili nabavki udžbenika za našu decu ili tako nešto u tom stilu? Hvala na predlogu, da čujemo odgovor. Svaki ovakav predlog otprilike bi trebalo da znači jednako koliko desetina ili stotina miliona i kako obezbediti ta sredstva.
Ono što je značajno, ja se nadam da ćemo u toku emisije imati i pitanje vezano za budžet, za finansiranje, za stanje javnih finansija, jer mi se nalazimo u trenutku kada upravo konsolidujemo javne finansije i stvaramo uslove da možemo da pričamo na ovakve i slične teme. Ali da bi mogli da dođemo u tu situaciju, napravili smo plan i moramo biti disciplinovani u sprovođenju tog plana. Ukoliko nema discipline, vratit ćemo se u ono vreme priče, u ono vreme asfaltiranja za glasove ili za ne znam šta, kupovine ili čega već, a da ne radimo na značajnim projektima, da ne radimo na ulaganja u obrazovanje, u kulturu, da ne radimo na otvaranju novih radnih mesta, fabrikama, novim fabrikama, da ne pričamo o tim stvarima. Tako da moramo još neko vreme biti disciplinovani i na taj način ćemo stvoriti mogućnosti da pričamo i o ovakvim projektima, jer naši borci i tekako zaslužuju veću podršku nego što su imali od 90. godina. Neko je na vezi, postavit ću vam pitanje i sa Facebooka, krenut ćemo redom, imamo nekoliko pitanja i na Facebooku. Naravno, šta će biti sa neisplaćenim zaradama propalih niških fabrika, to je jedno pitanje. Slušamo gledalce pa ćemo zajedno da odgovorimo. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Majstor Misko je ovde, pozdravljam sve vas u studiju gradonačelnika. Ja bih samo hteo da dam predlog našem gradonačelniku da vrati mesne kancelarije, jer mesna kancelarija je srž i odatle ide svi problemi koji građani imaju na toj teritoriji. I da je tako organizovano i ove ovakve nedaće i snega i tako dalje, sa par ljudi koji imaju mašine, koji imaju traktore, bit će putevi raščišeni. Znači, mesna kancelarija, a radna snaga ima toliko administracije u opštini da to uopšte neće biti opterećenje. Jeste na vezi? Jel nas čujete? Eta. Mislili ste sigurno na mesne zajednice? Da, mesne zajednice. E, tako je. Ja vrlo često pratim vas i vi imate divne predloge i sugestije i rado bih porazgovarao sa vama i na tu temu, tako da nisam se možda dugo sreo sa vama, možda i dugo vremena ima i voleo bih da popričamo i na tu, i na ovu temu koju ste sad pomenuli i rado bih razgovarao sa vama. Zona ima moj telefon. U redu, zvaću vas. Prostavit ćemo broj telefona. Hvala vam što ste sa nama. Da se vratimo odgovoru. Pitanje s Facebooka, šta sa neisplaćenim zaradama? Što se tiče... Većete tema, nažalost, nekoliko godina već unazad. Nažalost je takva kakva jeste. Nije zgoreg da se podsjetimo da su svi ovi problemi, kao i problemi kada smo pričali o Gorici, kada smo pričali o dugovima, nisu nastali u zadnjih godinu i po dana, nego se rešavaju u zadnjih godinu i po dana. Ali ne želim nikog u tom smislu da okrivim, nego jednostavno da lociramo bar vreme kada su svi ti problemi nastali i unazad čak i 10-15 godina vučemo posledice, da kažem, rada ili lošeg ili neadekvatnog rada. Kad su u pitanju isplate zarada, takođe je to u ranije vreme nastalo i da rešenje tog problema zavisi od iznalaženja pravnog rešenja i jedinstvenog rešenja za celu Srbiju. Ja sam u nekoliko navrata pokušao da kažem našim ljudima da ne može se sagledati Niš, iako je Niš u tom smislu najorganizovaniji i ljudi su najuporniji i po kiši i po snegu, iako je to za poštovanje. Ali jednostavno je nemoguće napraviti razliku između radnika u Nišu i Kraljevu, Loznici, Valjevu i drugim gradovima. Tako da u tom smislu se traga za tim jedinstvenim rešenjem i predlogom rešenja, iako je država u nekoliko navrata pomogla kroz one jednokratne pomoći, možda će se i nastaviti sa time do iznalaženja, kažem, konačnog rešenja. Dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas, izvolite. Smanjite televizor, pričamo telefonom da ne bi gubili vreme. Ajmo ponovo, dobro večer. Dobro večer.
Slušamo vas. Da li mogu sa predsjednikom da ga nešto pitam i nešto... Može, da... zato ste zvali, slušamo vas. Molim? Slušamo vas. Pa tela bi, ako može, da mi zakaže neki, da se čujemo, da dođemo do njega, neko, nešto mi treba. Da popričamo, da li može da nas primi neku ekipu... Neku ekipu odakle? Iz Jelašnice. Jelašnice. Je li voda u pitanju, gospođo? Je li voda u pitanju, ili čujete? Da, da. Tu? Voda je u pitanju? Ne, nije voda. U nije pitanju, ne možemo telefonom. Ja bih, ako može, da nas primi. Ostavite broj telefona i ja ću vas zvati kad ste vi zvali sada. Ja ću vas kasnije. Dobro, čuli ste odgovor. Javit ćemo se i prosledit ćemo broj telefona gradonačelniku. Pitanje, idemo dalje. Pitanje s Facebooka. Ovo je interesantno. Udruženje niških domaćica i domaćina pita da li grad Niš može da odobri neki deo ili prostor gde će biti izloženi ručni radovi i suveniri koji imaju obeležje grada. Poprilično je dugačko pitanje, ali to je suština. Razumeo sam o čemu žele da pričaju. Bavimo se načinima ili iznalaženju načina za podršku takvim grupama i organizacijama građana, udruženja, jer su oni značajni kada je u pitanju i promocija grada, sama turistička ponuda, da oni mogu nešto da zarade, ali sve jednostavno to mora da prođe neku plansku... A i nemamo previše prodavnice suvenira. Nemamo. Ali postoji neki prostor koji bi grad mogao da im da inače? Pa ne bih se sada izjašnjavao, zato što na tome već radi turistička organizacija, radi uprava, pa se nadam da ćemo uspeti da tokom ove godine imamo neka rešenja. Razgovaramo tu i sa udruženjem Zanatlija takođe. Tako da spremamo se za jedan takav odgovor svemu ovome što imamo u povećanju broja turista, pre svega stranih, pa onda i naših domaćih takođe, da bi ta ponuda bila adekvatnija, interesantnija, jednostavno da mogu i oni da zarade koji se bave time, jer su i značajni. A i aerodrom je oživeo, tako naravno, da ima više turista. Tako da, eto, mi i te kako radimo na tome, ali još nemamo konačno rešenje. Dobroveče. Evo. Slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav iz Aleksinca. Hvala puno. Za vas i vašu televiziju. Kakva je situacija u Aleksincu? Evo, dobro, popravlja se vreme, malo i tako. Slušamo pitanje. Imate neko pitanje za gradonačelnika Niša? Da, ja imam pitanje. Htio bih da se nadovežem za ove veterane, malo pre što sam čuo pitanje što je gospodin postavio. Dobro, slušamo. Mi nismo uopšte razumeli što vam time htio gradonačelnik da nam kaže. Neka nam kaže nekim narodskim jezikom, a ne u nekoj diplomatskoj formi. I za nas veterane, i za te zaostale plate, i za sve ostalo. Ja ništa nisam razumeo, nije nam odgovorio na to pitanje. Nije vam bilo jasno. Hvala lepo. Dobro, hvala puno. Dakle, kaže, gledalac nije razumeo. Pa pre bi na ovo pitanje mogli neki iz ranijeg perioda da daju odgovore koji su zadužili toliko grad da mi danas moramo da ne kažem kako da se osjećate kad slušate i kad znate da je potrebno da se ovim ljudima pomogne i izađe u susret u meri u kojoj se to može. Ali očigledno da prošlo vreme se zaboravlja, šta se desilo, kako smo došli u ovu situaciju, sigurno više nikog ne interesuje, ljudi traže odgovor. Oni su u pravu. Ali ja odgovaram da mi u ovom trenutku nemamo finansijskih sredstava sa kojima možemo to da ispratimo. Jer u protivnom, ukoliko budemo radili to što se radilo u zadnjih 10-15 godina, to znači da ćemo se vratiti na to da porodiljama kasne isplate 10 meseci, da socijalno ugroženim takođe kasne isplate 10 meseci, da licima sa posebnim potrebama takođe kasne isplate, da se ne izmiruje struja,
da se ne izmiruju obaveze koje se imaju u preduzećima, da se ne izmiruju znači, ostale obaveze. Znači, u ovom trenutku nema para u budžetu za te namene. Imamo još pitanja. Jasno mi je da ne bismo sad ponavljali, mislim da je jasno. U ovom trenutku para nema za tu vrstu pomoći, ali ne znači da neće biti. Ne zamerite mi, nije dovoljno da kažemo para nema. Građani očekuju potpun odgovor. Šta to znači? To znači da kad, kao u svakoj kući, imate obaveze, imate stalne troškove, ovaj grad ima stalne troškove, mi moramo da izmirimo obaveze medijani za ovo što radi, što odnosi smeće, što čisti, što uređuje zeleno, parkove, čisti sneg, sve ono što rade za grad, mi to morate da platite, ne samo njima, drugim preduzećima. A imate li vi kao gradonačelnik i vaš tim negde u planu da se izađe u susret ratnim veteranima u sledećoj godini, u narednom budžetu, imamo kad budete mi, konsolidovali budžet? Imamo mi u planu da u tom smislu napravimo neke iskorake, ali u ovom trenutku ta sredstva ne postoje. To je jako značajno da se kaže. Pa onda morate vi redovno da izmirujete obaveze za struju. Ako vi ne plaćate struju, nego sada odgovarate izborima, odgovarate nekoj određenoj grupi, udruženju, nekom ko vam je blizak, onda dolazimo u situaciju da nasledite 500 miliona neizmirenih dugova za struju. Neplaćene struje, što znači da mora da se vodi disciplinovana finansijska politika, budžetska takođe, i na taj način ćemo obezbediti da se javne finansije konsoliduju, a time stvore uslovi da možete iz realnih izvora da rešavate ove probleme na koje građani ukazuju. Ali uz to morate i da vratite dugove. Puno pitanja preko društvenih mreža. Očigledno, gledalac nije pratio emisiju od početka. Pita zašto se ne objavljuje izveštaj i dve dopune JKP Gorice. Pričali smo o tome, nećemo gubiti vreme, zato što ima puno drugih tema. Kada će gradonačelnik da dođe u naselje Branko Bjegović i kaže kada će biti asfaltirana Biokovska ulica? Rasvetu takođe traže. To su sve pitanja koja iznose određeni iznos novčani i da bi jednostavno vi odgovorili ljudima, vi morate da odgovor date u novcu, odnosno izdvajanjem sredstava. Ja moram sada da iskoristim priliku, već ima nekoliko takvih pitanja, da kažem, poštovani građani, za godinu i po dana vratili smo 1.700.000.000 obaveza koje su nastale u ranijim godinama, u zadnjih 10 godina. Za tih 1.700.000.000 mogli smo da asfaltiramo blizu 350 ulica. 350 ulica. A to znači da ne postoji ni jedna neasfaltirana ulica i neosvetljena. Mogli smo da napravimo vodovodnu mrežu od Niša do Beograda kao i kanalizacionu mrežu. Mogli smo da sagradimo 40 vrtića. Sada ja kažem da nismo imali obavezu da vratimo ono što je potrošeno bez pokrića. Mi smo mogli za ovih godinu i po dana da napravimo ovoliko. Zašto nismo? Pa zato što morate da vraćate dugove. A ako pored vraćanja dugova vi i dalje trošite, onda vi dovodite ceo grad u situaciju koja može biti, da kažem, neodrživa. To ne želim da dozvolim da se desi. Dakle, na vezi, dobroveče. Dobroveče. Izvinite, malo ste sačekali, slušamo pitanje. Hteo sam da pitam, živim ovde, nas je Gavrička reka, drugi deo, iznad boljeg života. Dobro. Hteo sam da pitam gradonačelnika u vezi puta, znači ovde su uslovi katastrofa. Evo, sad se topi sneg, znači nema šanse da prođeš pešaka. Pre dve večeri ste imali problem sa snegom i put nije bio čišćen u tom gornjem delu iznad stadiona. Je li to taj deo? Da, prema Gavrovcu gore, od boljih života prema Gavrovcu. A sada kakva je situacija? Sad je katastrofa, ja sam došao sad kolim iz grada, to znači celim putem ide voda. Rupe, ne znaš gde da zaobiđeš, znači haos, totalni haos.
Danas je problem sa vodom svuda. Hvala vam puno što ste sa nama, što naravno ne znači da treba biti blata svuda, ali generalno je čitavog popodneva problem sa vodom. Građanin je potpuno u pravu, ali imam osjećaj kao nekad je bilo sve u redu. Sve je bilo nekada u redu i tekao je med i mleko. A za ovih godinu i po dana sve je propalo. Pa i te rupe su nastale za zadnjih godinu i po dana. Ja želim da skrenem pažnju na jedan loš, rekao bih, rad, na jedno loše trošenje, trošenje novca, rekao bih, zaduživanje koje nije bilo održivo i stvaranja ovakvih uslova gde ljudi izražavaju nezadovoljstvo. Jel imate vi, odnosno izveštaj, plan Direkcije za izgradnju grada? Rekli ste, čini mi se, pred kraj prošle godine da neće biti puno ulica koje su u planu za asfaltiranje. Samo da ostanemo dužni, odgovor gledaocu, još nekog imamo na vezi. Šta ćemo sa tim delom? Šta je značajno? Još jednom kažem, upravljanje budžetom grada kao i upravljanje budžetom u kući. Ako vi nemate dovoljno novca ili ako imate manje novca, kako se ponašate? Kao što mi imamo manje novca nego što bi to trebalo da bude, nego što su to potrebe ljudi. I onda vi taj novac, taj manjak novca koji imate, gledate da potrošite na takav način da može to da vam se na neki način vrati, da ga ne bacite u potrošnju, da ga ne bacite u kupovinu, da ga ne bacite u godišnji odmor mora ili ne znam šta, nemate patike za dete ili nemate mleko za bebu ili ne znam šta. Znači, moramo da vodimo računa kako trošimo svaki dinar u tom smislu. Tako da mi očekujemo da konsolidacija, da kažem, potpuna ili mnogo bolja nego što jeste, bude od 2019. godine. Tako da ćemo mi ove godine sa svojim saradnicima, ja ću obići sva naselja, kvartove, čak i u gradu, sela, i razgovarati. I ono što je rekao majstor Micko, opredelit ćemo određena sredstva i ponuditi građanima da kažu, kao što ćemo ponuditi građanima, evo zadnji gledalac je bio... Nekada su to bili mesni samodoprinosi, ali moram da vas prekinem, neko dugo čeka na vezi, ima puno pitanja na Facebooku. Ajde, ali je značajno ovo što ću da kažem. Jasno mi je, ako nije problem, samo da stanemo tu na trenutak, imali smo mi ranije i te mesne samodoprinose gde se pomagalo u izgradnji kapitalnih objekata, ako se ne varam. Samo čujemo gledalcu pa ćemo nastaviti. Dobroveče. Odustali ste. Evo što sam hteo da kažem. No ono na što je ukazao majstor Micko... Kad budete išli po mesnim, odnosno po seoskim zajednicama? O čemu se radi? Obezbedit ćete određeni nivo sredstava onoga što imate. Onoga što imate, a ne da nešto počnete pa da ga ne završite. Pa zato danas plaćamo sve duplo skuplje nego što bi to trebalo da bude. I onda ćemo ponuditi, zadnji gledalac je bio iz Gabrovca, ako se ne varam. Jeste. Jel' tako? Mi ćemo ponuditi određena sredstva, recimo 10 miliona ili 20 miliona, sada da ne baratamo pojmovima, da građani od nekoliko prioriteta, ako recimo imaju tri prioriteta, značajna za taj deo, izaberu šta žele za ovoliko sredstava da se uradi. A kad kažete građani, u kojoj formi građani? Mislim na mesnu kancelariju, mislim na ljude koji tamo žive. To su nekad bili zborovi građani. Pa tako je mi... Kao zbor želi. Tako je, tako je. Tako da u tom smislu hoćemo da pokažemo ljudima da ima šanse da izađemo iz krize, u tom smislu da ima nade, da ima perspektive, da ćemo sve vratiti u rešavanje onih problema koji oni, da kažem, evo i iznose. Dobroveče. Slušamo vas, smanjite televizor, pričamo telefonom, kažem već četvrti put večeras. Da se čujemo? Ajmo na sledeće gledaoce. Hvala puno. Dakle, gubimo vreme, znate već, pričate telefonom, ne preko televizora, većini nije prvi put da zove. Zašto se, samo da vidim, stižu brojne pitanje preko društvenih mreža? Da li postoji uopšte neki plan za prostor mašinske industrije? U pitanju je ogroman prostor, praktično je blizu centra grada,
strani investitori, neko besplatno ustupanje, ukoliko je uopšte u interesu grada besplatno ustupiti neki prostor, kad svi žele negde da zarade? Pa znate kako, mi smo imali onaj primer, evo, nadamo se da će i to tokom meseca sve biti spremno vezano za ustupanje besplatno za akvapark. Pa je pitanje da li će neko da se... Dokle si stiglo sa tom pričom, sa investicijom? Mi smo sve što se tiče grada uspeli da završimo i sve je spremno za raspisivanje javnog poziva. Dogovor sa Crnogorcima koji je bio postignut pre dve godine ili godinu dana? To je bilo pre dve i po godine ili dve godine. Ja više nemam ni vremenski. Mislim da je to bilo pre dve godine. Memorandum o razumevanju koji je bio potpisan. To ćemo videti kada budemo raspisali javni poziv. Ko se javi, vidjet ćemo koliko je voljan. A šta želim da kažem sa ovim? Možete vi nekom da ustupite mnoge stvari besplatno, on to ništa mu ne znači. Tako da investicija mora biti održiva da bi neko se odlučio na jedan takav potez. Na kraju krajeva mi vodimo računa o interesima grada i interesima građana, tako da ćemo se ponašati u tom smislu. Bilo je zainteresovanih stranih investitora koji su dolazili kada je u pitanju mašinska industrija, međutim, nerešeni odnosi u samoj mašinskoj industriji su problem. Mislim da sad krenu da rešavaju te odnose tamo da ih neće rešiti za dve godine. Tako da to su nasleđeni problemi, rekao bih, iz ranijih godina. Niskogradnja i MD gradnja, koliko ste vi ovlašćeni da dajete odgovore na pitanja vezana za niskogradnju i MD gradnju? A šta je, ne znam. Pitanje se odnose, ne znamo koje, ne uplaćuje se radni staž, radnici nemaju zdravstveno osiguranje. Da, to je privatno preduzeće, da. To su privatne preduzeće, to je pitanje nadležnosti inspekcije rada. Tako, inspekcije rada i samog preduzeća, rukovodstva, koji je već tamo vlasnik i tako. Dobroveče. Veliko poštovanje vama, voditeljka, i poštovanje gradonačelniku. Dobroveče, Petroniviću, slušamo vas. Evo, ja pozdravljam gospodina Micka, odlične ideje uvijek daje, možda sam i ja tu negde, gradonačelnice. Ove stvari što vi radite, to je za svaku pohvalu. Saslušate nas, narod. Teško je situacija kakva je bila u bankrotstvu. Mislim da iz dana u dan ovo što se radi, to je pozitivno, ali ne dozvolimo da nešto počnemo pa da ne završimo. Evo konkretno, stadion, na šta ovo liči? Niški stadion počet. To je jedna stvar koja to, na kraju krajeva to treba kažnjavati. Nikako drugačije. Znači, ako se ima para, radit ćemo. Ako nema, bolje nego da ti objekti budu onako u rasulu, propadanju, to je neko uložio pare, pa nije se ugradio, što bi se reklo, srpskim rečnikom. Tako da ovo kad se pogleda sad što se radi, to je stvarno finoća. Konkretno ovaj bulevar prema Niškoj banji, pa zamislite, sad stavljaju se drenažne cevi i tako, to je rađeno, idi mi dođi. Prema tome na to, ja kao dugogodišnji građanin mogu u tom smislu. I svaka čas, ako se nešto krene, pa se završi. A jel imate neko pitanje? Jedno pitanje, gradonačelniče. Dosta ljudi su radno angažovani i oni idu tamo da rade u firmama. Kako možemo tim ljudima da pomognemo da ne plaćaju barem prevoz? Jer teško posle naplaćaju. Ne teško. Naplate, ali nemaju para da odu do... Treba te firme koji ih angažuju da im nekako nadoknade barem u prevozu. Hvala vam puno. Evo, gledalac je pomenuo problem stadiona. Započne se, a ne obezbede se sredstva da se završi. I to propada. I meni prvo što je prošlo kroz glavu dok sam to slušao su ovi komentari koji kažu, evo ovi ne mogu da završe ni ovo što smo mi počeli, kaže. To mi je prvo zaista palo na pamet, pa kažem, pa koliko se započelo, a da se nisu obezbedila sredstva bez pokrića. To je isto kao da vi krenete sada da radite kuću i ostanete na pola, a onda sve to propadne. Pa to je šteta, pa to je grehota. Umesto da ste uložili u nešto drugo što možete... A i u javnom je interes.
Pa slažem se, ja se slažem sa tim. Neću da zalazim sada u to da li je trebao taj stadion da ima atletsku stazu i zašto na stadionu nema više od 100-200 ljudi i da li tolika sredstva se ulažu, a da tamo igrača gledate na 150 metara, jer vi morate da stvorite sadržaj i ono što radimo, da ga ne radimo forme radi, izbora radi, glasova radi, nego građana radi. Da vi privučete ljude da dođu na taj stadion, da im to bude interesantno, da budu blizu igrača, da mogu da osete atmosferu, da moraju da se identifikuju sa igračima, da mogu da navijaju za ljude, da imamo veći broj. Ali dajte da odgovorim, ja vas razumem potpuno, to jeste velika investicija, znam da treba zaista puno napora čitavog gradskog rukovodstva da se taj problem reši, ali imamo puno pitanja. Šta ćemo, radno angažovanje i benefit oko prevoza? Pitanja Facebook, neko čeka na vezi? Može. I hoćete da odgovorite na... Da čujemo, gledalce, pa ćemo odjedno. Dobroveče. Ne odustajte tako lako. Samo da pustimo, da dozvolimo gradonačelniku bar da odgovori na prethodno pitanje. Radno angažovanje i povlastice oko prevoza za te ljude koji su radno angažovani. To ćemo videti, pošto taj projekat i svake godine ide. Tako da ćemo razmotriti jednu takvu mogućnost, ali nisam siguran da li ćemo i ispratiti, ali evo, primetba će biti uzeta u obzir i porazgovarat ćemo na tu temu, zato što svako takvo angažovanje podrazumeva da neko plati to. Onda, grad mora da obezbedi sredstva da to plati prevoznicima. To je jako bitno da se kaže da ne zavisi to od volje, nego to zavisi od novca, to zavisi od mogućnosti. Ali ako ste vi... Kasnije i na pitanje stanja autobusa i autobuskih prevoznika, puno pritužbi je bilo. Mnogo više pritužbi ovih nekoliko dana na stanje u autobusima, nego li na puteve i na ono što rade putari. Idemo na uključenje. Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas, izvolite. Pozdrav vama i gradonačelniku. Hvala. Čemu pitanje? Interesuje me da gradonačelnik, ako može da mi odgovori, ja sam radnik komunalnog preduzeća jednog, nije bitno koje, šta razmišlja o povećanju plata, jer sigurno 15 godina plata nisu povećane javnog preduzeća. Jer svuda gde se krene prema Beogradu, više plata i više primanja imaju u javnim komunalnim preduzećima nego što ima Niš. A kad slušamo gradonačelnik ovako, kako slatkorečivo priča da je to samo... hvala puno. Hvala vama puno. Koliko zakon dozvoljava povećanje? Prvo bih rekao, nemam nameru da pričam slatkorečivo, nego imam nameru da pričam ono što je istina. Nismo baš mnogo slatkorečivi večeras, naprotiv. Mi pričamo o problemima, mi pričamo o lošim stvarima, uopšte se ne posvećujemo onome čemu sam se posvetio. Evo, do dolaska u emisiju, danas, čitav dan sam se posvećivao upravo stvarima koje treba da obezbede da stvorite dinar. Dinar više da stvorite kako bi mogli ovim ljudima da pogledate u oči. Ili da bar delimično rešite... Neko je na vezi, je li ima prostora za povećanje plata? Je li dozvoljava zakon povećanje plata u javnom sektoru? Nije u nadležnosti gradskog veća, nego u nadležnosti zakona, u nadležnosti onoga što rade preduzeća, njihove organizacije, broja zaposlenih, svega onoga što je u nadležnosti preduzeća. Tako da ono što ja mogu da kažem jeste da kad imate u preduzećima veći broj zaposlenih nego što bi trebalo da bude optimalno, onda je prirodno da sredstva neka idu mnogo veća na plate nego što bi išlo. U koliko javnih preduzeća imate višak zaposlenih? Pa, kad kažem višak zaposlenih, ja sam samo rekao svoj sud. Inače, ono je u skladu sa zakonom. U skladu sa maksimalnim brojem zaposlenih, u skladu sa onim što vlada je odobrila. Ja samo kažem da bi trebalo sprovesti racionalizaciju, bez obzira što vlada kaže ovo je maksimum. To ne znači da ne možete imati manje. Vlada kaže ne možete da imate više, ali menadžment preduzeća može da obezbedi da imate manje. Šta želim da kažem? Želim da kažem da u preduzećima imate veliki procenat ljudi koji se
nalaze u administraciji. Mi sve to znamo. To je sada na ljudima koji vode grad i na menadžmentu svih javnih preduzeća da se to reši. Neko je na vezi. Dobroveče. Dobroveče, slušamo vas. Alo? Slušamo, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Ja pozdravljam vas i gospodina gradonačelnika. Na vezi Jovan Tanić, zastupnik građana u vikend naselju Delnice. Mi smo imali neki problema tu sa vodom malo, ali je to prošlo. Ali bih hteo da podsetim gradonačelnika da smo pre jedno mesec dana i pre dva dana ja njemu lično poslao dopis da nastavimo razgovore oko regulisanja i gradnje vodotoka Vinik 2. Bila je priča prošle godine i sa gospodinom Vojinovićem, gradskim većnikom. Bilo je dosta ljudi iz vodovoda, iz grada, iz uprave. Dobro, jasno. A pitanje je, pretpostavljam, samo da podsjetite gradonačelnika da treba da reši problem ili ja pogrešno pretpostavljam? Pa ne, dobro ste pretpostavili. Da nastavimo razgovor i sastanak koji je bio prošle godine u aprilu, gde je gospodin Aleksandar Igor Vojinović rekao da će se nastaviti, da se rade kao papiri za taj dalji tok, da se završava taj naš problem. Međutim, prošle godine, krajem godine, mi odavde iz naselja smo se sreli sa gospodinom Igorom Vojinovićem. On je rekao, ja o ništa nisam mogao da uradim, dajte da vidimo nešto, da se sretnemo. I tako, ajde, bila je nova godina, prošla je. Jedno sad da vidimo, jasno nam je, jasno nam je. Ja se stvarno izvinjam, jasno je šta je problem. Ja imam mnogo pitanja na Facebook stranici, odgovorit ćemo na sva. Još jedno do dva uključenja da bismo mogli da odgovorimo svima. Šta ćemo sa ovim problemom? Je li to moguće rešiti? Pretpostavljam da jeste čim ste i vi i član gradskog veća rekli da ćete naći rešenje. Ja gledam i kroz ovo što slušam kad građanin kaže ono što vi kažete, ali niko neće da kaže da je problem u novcu. Vi morate da imate novac. I sad, ako bih ja pitao kako ćete da obezbedite novac, volio bih da čujemo odgovore na ta pitanja. Jer ja ne želim da dozvolim da ovaj grad uđe u opasnost u koju je bio, u jednu neizvesnost, u to da nemate za decu, da nemate za majke, za porodilje, za lica sa posebnim potrebama, da ne plaćate struju, da se bavimo izborima, kampanjama, kupovinom glasa. Takve stvari neću da dozvolim. Jel možemo da uđe u onaj vaš plan da razgovarate na, kako smo rekli, oni skupovi građana, zborovi građana, pobeže mi mislim. Još neko je na vezi. Da bi razgovarali. Mi ćemo razgovarati u svakom slučaju i evidentirati najveće probleme ljudi. To ne znači da je kraj. Da vi evidentirate problem jednog vodovoda i da kažete da, ovo je veliki problem, moramo ovim ljudima da pomognemo. Tu nije kraj. Vi morate da donesete planska dokumenta, vi morate da uradite parcelaciju, vi morate da uradite eksproprijaciju, vi morate da platite mesto gde će biti pumpne stanice, gde će biti vodovodi koji prolaze kroz nečije njive. Vi to morate da obezbedite. Prvo, sredstva za to morate da obezbedite. Pa onda morate da napravite obezbeđena sredstva za samu izgradnju, morate da obezbedite. Pa onda morate to da predvidite budžetom, pa onda morate da sprovedete postupak javne nabavke, pa onda morate da uvedete... Vremenski tu godinu do dve. Čisto vam kažem, koji je postupak? Ne može se raditi bez građevinske dozvole. A glavni uslov je da ima para u budžetu, je li tako? Naravno, ali je i glavni uslov da zbog takvih stvari pred Niškim sudom imate 720 tužbi za period u zadnjih 10 godina za faktičku eksproprijaciju. To znači da niste pitali vlasnika, da ste provukli ulicu, da ste provukli kanalizaciju ili ne znam šta već. A onda kada je on to saznao ili bio obavešten ili odlučio da tuži, danas morate da isplatite 1 milijardu, toliko koštuju ti tužbeni zahtjevi. A vi o tome pojma nemate, niti možete da ga locirate, čak neke stvari ne možete ni da locirate. To je bilo u zadnjih 10 godina. I umjesto da vi imate mogućnost da ovim ljudima koji se javljaju, da izađete u susret,
Vi mora da platite nešto što je rađeno pre toliko godina, a nije plaćeno. Ovo je bilo i poslednje uključenje za večeras. Ima još pitanja preko društvenih mreža. Moramo da pružimo šansu svima. A zamolit ću vas, dakle, ako je moguće kratko da odgovorimo na pitanja, imamo još jedan blok reklama, hoću ja još nešto da spitam do kraja emisije. Šta se dešava sa trafostanicom u Trupolu? To je... Ni posle 5 godina nije pušteno u rad. O, super, da je neko rekao da je neki problem pre mog dolaska nastao. Pa moram sa distribucijom da razgovaram u tom smislu. Znam o čemu se radi, nema potrebe da me podseća i prvu priliku ću iskoristiti kada budemo imali sastanak koordinacije i to će biti za trafostanicu Ratko Palović ovde na bulevaru, tako da ću još jednom zamoliti da razmotre. Znam, još dok sam bio predsednik opštine za taj problem. Građani se žale na, kako kažu, paukovu mrežu od kablova, kablovskih operatera po gradu. Da li neko od njih plaća taksu? Da li bilo ko od tih kablovskih operatera nešto plaća gradu? Plaćaju. Ne znam koliko je, ali to nadležna uprava, odnosno sekretarijat, vodi računa o tome i mislim da plaćaju, to je sigurno, a to što je ružno, to... Ima tu još i drugih kablova, nije samo to. Klizište na Paliruli. Skratit ću priču, poprilično je dugačko. Ivan pita, kaže, mnogo para dato nas za sanaciju. Suština je, pitanje, postoji li civilizovano rešenje problema ili se sve završava na obećanjima, plaća porez redovno i nema još uvek rešenja. Samo da iskoristimo radi ljudi koji nas gledaju ovu večerašnju emisiju. Toliko ljudi je i pitanja bilo da je nešto započeto, a nije završeno. Što znači, mnogo je započeto, ništa nije završeno, rezultat jedan za neki rad. Da smo pola od toga započeli, završili bi sve, rezultat ocena bi bila 5. U čemu je onda problem? U disciplini i nedisciplini. Bez obzira što neko misli da nešto i neko pravo pripada, mora da postoji disciplina kako bi što pre mogli da rešimo sve probleme. To je suština problema, a ne da se onako, bez ikakvog plana, od ulice do ulice, da ne kažem šta se sve... Ko mora da zavede disciplinu? Pa naravno... Mi mora da zavedemo disciplinu i u tom smislu i radimo i stabilizujemo javne finansije i pokušavamo da stvorimo uslove. Možemo to dostavimo za kraj. Te javne finansije, to je zapravo suština čitave ove priče. Jer sve o čemu pričamo večeras oslanja se na finansije. Pre kraja, kada kreće, kako kažu, oslobađanje tvrđave od pijace autobuske stanice, pričali smo o tome nekoliko puta. Da bi sve ove probleme... rešavali. Vi morate da imate neki redosled prioriteta. I sada ljudi koji nas gledaju, i za mene, i za nas, jako značajna tvrđava. Jako značajna lokacija oko tvrđave. Jako značajna turistička ponuda. Jako značajna lepota našeg grada. Ono što je ponos. Ono kad vam dođe neku goste, da ga negde izvedete, da mu nešto pokažete, da budete ponosni. Ta tvrđava je naša. I kad ga neko dođe u goste, da imate šta da pokažete. I hotel Ambasador je naš, i onaj trg je naš, i svaka ulica je naša, i Bubanj je naš, sve je naše i sve to mora da se sredi. Ali politika da se radi kao što se radilo ne može više. Znači, mi moramo da pripremamo sredstva finansijska za redosled prioriteta. A jel spremate sredstva za oslobađanje tvrđave? Naravno. Naravno, i o tome pričamo. Ja se nadam da ću vas tokom aprila meseca moći obradovati nekom informacijom, a vezano za pijacu, odnosno tvrđavu, odnosno zemljište, odnosno neke druge postupke koje smo pokrenuli. I naravno radimo na rešavanju imovinskih odnosa, naravno da radimo na novoj lokaciji, naravno da smo izdali zadatke vezano za projekat, da pokušamo da obezbedimo građevinsku dozvolu do kraja godine. Da pokušamo da obezbedimo građevinsku dozvolu. Imamo plan, imamo cilj, imamo rokove. Sami sebi dajemo rokove. To su minimalni rokovi. To je jako značajno da se kaže.
onda morate da obezbedite finansijska sredstva. To će biti stotine miliona gde ćete napraviti novu pijacu, tržnicu, a time onaj prostor osloboditi i pružiti jedan novi sadržaj, jednu novu ponudu. Morate izmeniti planove koji će obezbediti nove lokacije za buvljak, za autopijacu, za kvantašku pijacu. Izmena jednog plana traje 8 do 10 meseci. Malo pre je gospodin Novica spomenuo izradu novog generalnog urbanističkog plana. Još jedno pitanje sa društvenih mreža i završavamo s pitanjima gledalaca. Da li ste čuli za akciju srednjoškolaca koja nosi naziv Ova karta je baš skupa? Pretpostavljam, mi ovo do sada nismo čuli, radi se o ukidanju plaćanja kartice za gradski prevoz i tu se meni svaki put postavi ono pitanje dve zone za učenike srednjih škola, škola 15. maj, sada se to zove drugačije. Da li ste čuli za akciju? Nisam. Nemamo još mnogo vremena. Niste. Dobro, zaista, verovatno će doći do vas. Moguće da će doći, pa ćemo razgovarati kad dođe, ali za sve, još jednom kažem, nije problem. Konsolidacija budžeta, da neka, ne bude da, znači to je najbitnija ko misli, stvar. Svako ko misli da to može drugačije, videli smo da ne može drugačije. Jer da ja jesam u pravu i da mi jesmo u pravu sada, govore kritike ljudi, govore zahtevi ljudi, govore potrebe vidite ljudi. Vidite šta najviše traže, puteve, asfalt, rasvetu u svom kraju. Dobro. Tokom večeri to su najviše traže. Dobro. Ja sam u jednom trenutku pokušao i rekao sam vam da smo uspeli da pored redovnog izmirenja obaveza i servisiranja redovnog obaveza, mi ne dugujemo ni jednom preduzeću ni jedan dinar. Mi ne dugujemo ni jednoj školi ni jedan dinar. Mi ne dugujemo ni jednom građaninu, mi ne dugujemo ni jednom dobavljaču, mi ne dugujemo ni jednom izvođaču, mi ne dugujemo ni jedan dinar. Znači, tu sad trošimo, pričamo o konsolidaciji budžeta. Pričamo o konsolidaciji budžeta. Znači, ne možemo mi da pričamo ako smo dužni. Znači, mi ne stvaramo dugove. Mi nismo podigli ni jedan kredit. Mi nismo ovaj grad zadužili ni za jedan dinar. Mi smo samo pomogli da se konsoliduje i da stvorimo uslove da sutra ko dođe može da bude srećan. Jer neće zateći dugove. Jer neće zateći probleme, nego ćemo sve to rešiti. U jednom trenutku sam rekao da smo vratili obaveza za zadnjih 10 godina 1.700.000.000. Za te pare svi ovi problemi o kojima pričate večeras bi bili rešeni. Zašto nisu rešeni? Zato što ste platili nečije kampanje. Zato što ste platili nečije izbore. Nečija obećanja. Nečije započeto, a ne završeno. Pa ja govorim činjenice. Zašto radite, a ne plaćate? To znači da sada, evo na primjeru, ovi ljudi koji su večeras opravdane primedbe izneli i potrebe, pa čak i ovo do kartica, i vi izađete u susret, a to ne platite. Kako? Kako je to moguće? To mora neko da plati. Šta ćemo sa autobuskim prevoznicima da ne ostanemo dužni, to pitanje? Žale se građani? Građani se žale. Znači, ne samo našoj kući, svim medijima se žale da su autobusi u lošem stanju, da autobuski prevoznici nisu bili spremni za ovu zimu. Nisu imali vozila koja su mogla da uskoče kada se prevrne neki autobus. Nisu imali... Ne znam da je bilo prevrtanje. Jeste bilo? Jeste. Bilo je, bilo je zaglavljenih autobusa, nisu imali neophodnu opremu da pomognu jedni drugima. Da li postoji neko razmišljanje da, kada budete raspisivali ponovo tender, sada ispravite, vaše kolege i gospodin Pavlović i Sveta Manić bili su gosti preksinoć, oni bolje poznaju tu problematiku. Da li postoji razmišljanje da kad sledeći put raspišete tender, uvažite njihove primedbe i to bude jedan od uslova i stavki za izbor autobuskog prevoznika? Ne samo to, verovatno još mnogo toga, oni bolje znaju. Iako je taj tender bio previše godina, o čemu ne znam ništa, mislim da su i to trebali da budu uslovi. Šta se dešava da to nije tako, to opet treba da utvrde inspekcijski organi i potrudit ćemo se da to proverimo. Primedbe smo čuli, daćemo zadatak da se to proveri. Jasno. Naravno, da je to, mislim da je to trebalo biti.
100%, takvi uslovi moraju da budu predviđeni. U tom slučaju grad može da tuži za penale ove autobuske prevoznike koji... sve to piše tamo u ugovoru. Tako da, evo, mi ćemo angažovati inspekcijske organe da sve to proveri. Da li jesu zimske gume ili nisu zimske gume, letnje. Nisu imali kuku da povuku jedni drugi, čekalo se, a ljudi su se smrzavali dok ne dođe sledeći njihov autobus. Ali, dobro, to je bilo pa prošlo, verovatno ćete razmišljati na narednom tendru. Da ne kažete da postavljamo sve neka problematična pitanja. Financial Times, rekla sam malo čas, grad Niš, evropski grad budućnosti 2018. 2019. Moje pitanje za kraj. Pa vidite, beli svet je primetio, a mi nismo. On o tome priča, a mi ne pričamo. On to podržava, a mi ne podržavamo. On to hvali, a mi kritikujemo. Tu je negde odgovor problema kojeg mi živimo. Nerazumevanje, nedostatak solidarnosti, međusobne podrške, uvažavanja, poštovanja. To su stvari koje s ovog mesta vidim. Bar ih ja tako vidim. Možda ja nisam u pravu. Imam pravo na svoje stav i mišljenje. A kako oni vide nas? Oni su to rekli. Jeste vi zadovoljni kao gradonačelnik njihovom ocenom, da je Niš jedan od gradova budućnosti? Prvo, to je ozbiljan magazin britanski, koji između ostalog ima oblast ekonomije kojim se bavi i koji je sagledavao i pratio 500 gradova u Evropi i među njima svrstao naš grad kao grad perspektive, grad budućnosti, grad investicija, grad u kojem ljudi mogu da se nadaju boljem životu. Ako je to tako, čemu treba da se nadaju oni koji nisu među tih 500? Koji nisu na 7. mestu kao što smo mi? Šta je podrazumevalo to 7. mesto kao grada i 3. mesto kao regiona Nišavskog? Podrazumevalo je broj fabrika, broj investicija, broj zaposlenih ljudi, vrednost investicija stranih i drugih investicija. To je prva oblast, najdominantnija. Druga oblast su projekti države i grada vezani za podršku razvoju i investicijama, perspektivi, nadi, životu. Istočni krak, mi smo raskrsnica i drumskog i železničkog, zahvaljujući aerodrome, evo imamo i vazdušni. Znači, završetak i istočnog kraka autoputa, završetak i južnog kraka autoputa, projekat i otpočinjanje 3. kraka prema Jonskom moru, prema Luci Drač, prema Prištini, takođe. Rekonstrukcija, dobijena sredstva, potpisani ugovori, rekonstrukcija železničke pruge od Dimitrograda, od Niša do Dimitrograda, izgradnja zaobilazne pruge, izgradnja nove dve železničke stanice, izgradnja toliko kilometara nove infrastrukture koja će se nalaziti u zahvatu ove komunikacije. Dalje, završen novi klinički centar koji je jako značajan za razvoj. To su ulaganja ne samo u zdravstvo, to je ulaganje u obrazovanje, to je ulaganje u nauku, u istraživački rad, u zdravlje ljudi, o brizi o ljudima. To su milijarde koje je država uložila u ovaj grad. Potpisan ugovor za naučno-tehnološki park, najveće ulaganje u obrazovanje, u nauku, u studente, u sve one ljude koji su nam decenijama odlazili iz ove zemlje. Znači, nije sve tako. 4 fabrike. Dobro su prognoze. Znam, ali ja moram da se potrudim, da pokušam da dobijem vreme, ne mislim, nije primetba na vas, nego uopšte gledajući ambijent, da nametnem, i vi ne možete da nametnete temu, 4 nove fabrike u ovom trenutku se grade u našem gradu. Da li možda znate neki grad u Evropi u kojem se grade 4 fabrike? Ne znate. Ne zna niko. 4 fabrike. Bulevari. Menjamo planska dokumenta. Otvaramo stotine novih hektara koji će biti stavljeni u svrhu razvoja grada. Ulažemo u tvrđavu. Ulažemo u centar. Rade se i ulice. Radimo kolektore. Završili smo Medoševački kolektor u najvećem delu.
radimo na Čamurlijskom kolektoru. Završili smo kompletan Čajerski kolektor. Počinjemo Južni kolektor. Radimo na novoj kolektorskoj mreži. Pripremamo svu dokumentaciju. Radimo eksproprijaciju. Razgovaramo sa građanima. Radimo na eksproprijaciji izuzimanja zemljišta za zaobilaznu prugu. Radimo na projektu Novo Južnog bulevara. Mislim, on je nešto što gde imamo početne korake. Radimo na novom projektu nove pijace. Radimo na izmeštanju Kvantaške pijace. Radimo na dva bulevara. Radimo rekonstrukciju bulevara Car Konstantin. Radimo Somborski bulevar. Nekoliko kružnih tokova. Mnogo tema, da vas ponovo pozovemo. Da ne pričamo o školama, da ne pričamo o rekonstrukcijama, da ne pričamo o fasadama koje smo završili, o novim koje ćemo graditi ove godine. Da ne pričam i o ulaganjima u privatnom sektoru, o novim hotelima, o svemu onome što se dešava u našem gradu, što drugi ljudi vide i ocenjuju. Ne može sve da stane u jednu emisiju. Vi znate da je vama poziv otvoren ovde kod nas. Znači, onda nije slučajno Niš evropski grad budućnosti 2018-2019. Hvala vam što ste nam bili gost večeras, što ste imali strpljenja. Naravno, uvek to je moja dužnost da se odazovem i da odgovaram i da pozovemo ljude kojima smo obećali, da ćemo ih pozvati i da pokušamo da nešto pomognemo. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs, Facebook, Twitter i YouTube nalog su otvoreni takođe za sve što ste propustili. Znate, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.